da vam kažem nešto što se jako loše desilo. Dosta vas zna jednu potresnu vest. Znači, ljudi, želim ja nešto da izjavim sada. Znači, jedna potresna vest se desila u Novom Sadu, skoro. Samo sekunda, izvinite. Ovaj čovek je ubijen pre par dana u Novom Sadu i želim da kako se zove, da kažem da nek počeva u miru, legenda je bio, znači ljudi, evo, slušajte, ovaj klip sam snimio pre možda, prvog juna sam izbacio ovaj klip, snimio sam ga to pre možda pola godine, ovog čoveka je ubio jedan kid, od 20 godina je jedan kid ubio ovog čoveka. Ako me pitate, Simi, zašto je on njega ubio, koji razlog, ne znam. Samo sam teo da se prebacim, nešto sam se setio. Znači, ljudi, evo, znači, ovo je moj klip, ispunjavam želje prosjecima. Evo, samo da pogledamo svi zajedno. Stvarno, nek poče u miru legenda. Samo da pogledamo zajedno. Ajde, svi da pogledamo zajedno. Ljudi, to je to bilo što se tiče prvog porazora koje smo pomogli, koji se zvao Federico. Nešto, kako ste? Ja, treba nešto da ubojim. Da. E, ljudi, slušajte ovako, ja sam snimao klip, ispunjam želje prosjecima. Ja sam pitao čoveka, da li vam treba, pošto sam snimao klip, ispunjam želje prosjecima i prilazio sam skoro svakom prosjeku. I ja sam, ljudi, pitao čoveka, jel želite nešto da vam pomognemo, želite da vam ispunimo neku želju, jel želite da vam kupimo nešto? Čovek je rekao, želim da jedem, kupi mi rol viršlu. Znači, samo rol viršlu je tražio car. Znači, ljudi, i dođe, brate, pre par dana se desi jedno ubistvo u Novom Sadu. Neki dečko, ima možda oko 20 godina, je ubio ovog čoveka. Opet kažem, pitaćete me zašto ovo, ono, ne znam. Znači, ubio je ovog čoveka u Novom Sadu jedan dečko mlađi od mene. Zamisto, je li to moguće? Zašto? Šta? Ovaj čovjek ništa nije zgrešio, ovaj ljudi bio čovjek koji je svirao svako večer u Novom Sadu, muziku, rigi-rigi-ron, ono, neke muzike ekstra, znaš, ono, svirao gitaru. I dođe neki kid ga ubije, brate. Zamisli to? Možete, vodu Dobro, idemo sad da višta to da kupimo. Znači, pitali smo ga, želite još nešto, želite vodu, želite sok, neki ovo, ono, čovjek ništa nije tražio, ovaj čovjek je samo tražio rol viršlo, brate, zamisli to. I ništa, evo ga, kupili smo viršlu, ljudi moji, odnili smo čoveku i to je to. Višta i jogurt. Stvarno strašno, ne mogu da verujem, brate. Hoćete da odemo kod frizera, ako želite da sošite? Ja sam ga tu pitao, hoćete da odemo kod frizera, mislim, ne zato što ja vređam njegovu frizuru, nego eto, čisto ono kao ako želi još neku želju. Ne, dobro onda. Ovo je sad dobro. Super. Ej, hvala vam, ono. Hoćete još nešto, da ostvari neku želju? Ne, ne, ne. Sve je ovo. Zamisli, ja ne mogu, ljudi, da verujem da se ovo desilo, majke mi. Simi, šta se desilo? Pa ovog čoveka je ubio neki dečko iz Novog Sada. Dečko je mlađi od mene, brate. Zamisli to. I ubio ga je, ne znam zašto. Zato što je ono, nadrogirao se, klinčurija raspala, razumeš, nadrogirala se, ili se napila idiot, i išao ulicom i kontaš, ono, ili se možda nije ni napio ni nadrogirao, nego je debil. Ne, neću da pričam, ono, stvarno, ne mogu da verujem da se tako nešto dešava, majke mi, ono. Što ne mogu da verujem, brate, ne znam šta da kažem, brate, majke mi. Mislim, ljudi, upalio sam stream, ne zbog ovoga, teo sam samo da kažem, želim da počiva ovaj čovjek u miru i stvarno je bio legenda, eto, bio u mom klipu, ja sam snimao to pre pola godine i to je to, eto, samo sam to teo da kažem, da počiva u miru i to je to. Ljudi, ništa, ajmo sad malo ljudi na pozitivu, znači 5 dana mi nije bilo, puno gledalca, puno lajkova, puno svega, ali ljudi, danas moramo da prebacimo 10.000 lajkova. Simi, samo da vidimo šta kaže, tražio mu pare, a čovjek mu dao samo 300-400 dinara, a ovaj ga tuko do smrti. Ne znam, stvarno, neću, ostao sam, toliko sam, brate, ostao sam bez reči, pa ti vidi dokle smo došli.